onzelf. Da prvom dan imamo sad dve kamere, u jednu pričam, a ovdje ćemo sad snimiti jedan recept. Da napravimo jedan recept sa nešto što mi se jede, ne sad, nego nešto što se meni jede. Jao, ali danima mi se jede. Ovdje imam, samo malo. Evo mlijeko. Mlijeko, pogledajte. Pogledajte vi ovaj kajmak čoveč. Ima lepota. Lepota. Božje. 200 ml mlijeka. Jedu mi se danima uštipci sa sirom. Dobro, a? Ne bi bilo dobro. Evo, tu imam jedno desetinu grama kvasa. I idem sad podgrijati malo ovo mlijeko. Pa ćemo kvasa aktivirati i zamesiti za často rukom. Dakle, malo se da poraste i onda ćemo napraviti uštipke. Jao. Ima da zavirišne cijelo okoline. Ouu, pade mi kamera. Čujemo se. Gledamo se, ostanite do kraja sa bakom i djekom, dosta sam raspoložena. Iako sam mazala kičmu, ja ovdje mi kičma. Ali, ostavimo kičmu. Idemo, radimo recept, jedan zaista jako, jako lijep. Dodala sam 350 grama brašna i malo soli. Uključila sam bila kameru, ona je snimila ono uzanu sliku. Tako da to niste vidjeli, ali evo rekla sam. Znači treba nam malo za posipanje. Isto smo malo obradili i stavili da, na toplo da se da malo poraste. Ovdje imam 100 grama sira i jednu kašiku pavlake. Evo, testo je ustalo malo, jedno 15 minuta. Pokriveno na toplom. I sad ćemo napraviti nekoliko uštipaka. I kad testo nemojte razvijati na silu, znači onoliko koliko se testo želi razvući, ono će vam dozvoliti. Čim vidite da puca, znači ne treba ga više razvijati.
vidite kako smo lijepi. Da. Zaista su fantastični. A kako su samo dobri. Dundoše, prave male dundoše. Prave male dundoše. Jako, jako lijepo. Miriše cijela okolina. To je recept za danas. Čujemo se sutra. A vi isprobajte ovo. To ne može biti jednostavnije. Stavite unutra i džema ako hoćete, ali kažem uvijek nešto stavite da džem ne bi baš curio. Ali ili ga dobro zašuškajte. A možete ga probušiti rupu pa sa nekim špricom ili nečim napuniti poslije sa džemom. Već ja sam svašta radila i svakako probala. Ovo mogu biti i krofnice i uštipci i već nazovite ih kako god hoćete. Prelepi su. Mekani. Fantazija. Ljubimo se. Pišite nam, ostavite nam neki komentar i ostavite nam neki komentar i normalno prijavite se na kanal. Ništa ne košta, besplatno. U samom desnom uglu ispod videa ima piše subscribe, mali crveni pravougaočić, jedva se vidi, taknite prstićem i postali ste deo velike zajednice, odnosno velikog kanala. Pomogli ste vaše bake i deke da napreduju sa kanalom i mi smo vam zbog toga puno zahvalni. Znači, ništa vas to neće koštati. Ako taknete zvonce, dobit ćete svako jutro obaveštenje ukoliko sati baka objavi recept. To je sve, dragi moji. Ljubim vas. Probajte, baš je prelepo. Vi bi sad probali, ali da vam ja to napravim i da vam donesem ako jedan poslužavnik, vi bi to razgrabili. Ali sad, vi da se pokrenete, to da pravite, to malo teže, a? A nije to teško, zaista nije teško, jako je lako. Dok vam tamo raste, možete nešto raditi. Poslije ga za čas posečete, opet vam malo naraste, jedno 5-6 minuta i odmah ga pržite. Znači, odmah ga pržite. To je to. Ljubi baka.